Ćao ljudi, kao što vidite, ovo je moj setup. Tu je kućište, svašta tu nešto ima, kamera, svašta. Nešto dole i ispod ima kućište jedno. Snimi kameran, kućište. Kao što vidite, treba se 5M, sinoć da pratite na YouTube. Monitor, evo ga monitorska. Ne znam koliko je plaćen. 500 evra. Evo. Kao što vidite. Sve je full. Ovdje šta nema. Smrt mini kabel. Evo ljudi, editujemo ovaj video. Editujemo. I to je to.